nego će ti Ubođeš. Pa bolje subote nego se zapalim, brate. Ne, nemoj se. Krenut ćemo onda u povijek. Pa, da popijem domaću rakiju. Ajde, ćelo, sve, no. Ajde, oči. Ajde, na rakijicu, može, ajde. Ne, ne, upadaš mi. Recite kad može. Recite polako, malo izvinjavam. Kad mi je neko pomogao da pričam, mislim nešto, nemoj da pričam. Zašto to? Može, no? Baš. Ej, ne, ok. Ono je dođe, jedan, dva, tre, i dođe miva na moj veli sve, pogovoreno će. Jano, divno izgledate. Činim se i da ste smršali dosta, baš lepo izgledate. Šta, kako zbog čega? Hvala puno. Pa ja sam smršala nekoliko kilograma, možda 7-8, mislim to je za mene puno. Pa iskreno da budem, prvo sam koristila one injekcije, one što se špricaš jednom nedeljno u stomak, je uvijek iskreno ono, sve s neba pa u rebra, i poslije toga neke tabletice, ono, ujutru popijem jednu, izgubila sam, boga mi apetit, nije loše. Zadovoljna sam. Jel on voli kad je ovako ili ovako? On voli da ja ovaj, prvenstveno budem zdrava i voli kad sam mršavija, naravno. Ali ne da mi da pijem te tablete, da kaže nemoj da se truješ, molim te, nemoj da udaraš te injekcije, voli da ja skidam onako prirodno, ali nema vremena baš za neke dijete i za neki sport. Jano, za mjesec dana tri nove pesme. Previše. Da li je to onako taman ili... Evo ja u ponedeljak snimam još jednu novu pesmu i stvarno ono, mi smo zaista pripremali novi album za moj 50. rođendan, za 26 godina moje karijere i htjeli smo onako sve to da ovaj, uveličamo i naravno da obradujem sve ljude koji me prate toliko godina jer oni zaista to i zaslužuju i očekuju od mene, ali mi smo se odlučili da na svaki 15 do mjesec dana izdajemo po jednu pesmu, tako da vidjet ćemo koja će proći, sve su ono, na svoj način imaju neku poruku. A i negdje ova komercijala se ispoštovala, ali je... Imamo svaka... i komercijalu, imamo neke malo laganije pesme sa malo težim tekstovima, tako da imamo ovaj, za sve. Da li srce pancira autobiografska? Pa, može se reći, da. Velika karijera, 26 godina, ogromna brojka. Šta je našto što vam možda prvo pada na pamet? Početaka i kada je sve krenulo? Pa jedino mi je žao što je sve to tako nekako, kako da kažem, brzo proletelo, mnogo se radilo, putovalo, neću reći da nisam imala vremena za sebe, jer hvala Bogu ja sam ono, mnogo radila i kroz ovaj posao dosta sam ovaj, ljudi, nove prijatelje upoznala i ovaj, prelepih destinacija obišla u životu, jedino mi je žao što godine prolaze. Pa, kako da kažem, da li je žrtva, mislim, pa porodica, zato što sam stalno na putu, fali mi dete, fali mi ja naravno njoj, tako da jednog dana će sigurno biti zahvalna ovaj, što je ostajala sama sa tetkom, sa tatom, sa svojom babom. Ja se nisam ono, kako da kažem, daljela od kuće da bih išla da se provodim, nego sam išla da radim da bi na neki način obezbedila svom detetu bolji život. Svi to želimo svojoj deci, ko misli drugačije sigurno da nije tako. Ovaj, dok je bila manja, stalno se nešto raspravljala sa mnom. Što me ostavljaš, pa ti nisi prava majka, pa ti nisi ovo, pa ti nisi ono. Sad kako ulazi ona na neki način u zrelije godine, tek shvata da sam ja zaista puno radila i naravno ona mora da bude zahvalna i da se ona brine o svom životu i da ona nešto napravi od svog života. To je to. Jel ste uspeli da je naučite baš tome da se brine o svom životu, jer nekako je to vi ste svojim velim trudom i radom uspeli da je sve obezbedite? Pa iskreno da budem sa 17 godina, ja sam ono, zadovoljna sa detetom, ali tek ona mora da izgradi svoj put i da se ovaj, pronađe i da radi ono što ona bude želela. Jel sad negdje lakše s obzirom da može da dođe na tvoj nastup i da može da putuje sa tobom? Pa meni je srce puno kad je ona tu jednostavno... imam njenu podršku i znam, ona je najiskrenije dete, onda ona kaže mama, nemoj da mi to oblačiš, mama, nemoj da se zatežeš, mama, nemoj da skupljaš kosu ili mama, sredi se, ona mi je stvarno onako i na neki način pozitivan kritičar.
Večeras je povela svoje društvo, dva Jelena, na mami nastup. Pa to je baš prelepo, ona ima svoje društvo, ja sam joj ponudila da ona bude tu sa mnom večeras i eto, slušat ću mamine neke pesme, mama ne peva samo svoje i nego sve pesme koje se traže. A koje pesme ona najviše voli od vas? Pa ja mislim da voli Bara Bar, tek je počela da sluša, ja pre neki dan u kuhinji nešto spremam, ona mi kaže, mama, ovo je tvoja pesma, kažem, da, pa voli Bara Bar, Crna kutija, pa ne znam, neke balade, one starije, sad je pogađa, ne znam, šta smo rekli, tuži se sve i najlepše, podvedim, dobro, a ova, patila sam ja, da, tako nešto. Mama pre je rekao da si ti Jana 1, a ona Jana 2. Sama je rekla, čuli ste, da, da, ovaj... Kad se Kiki rodila, naša ćerka, tad je, nažalost, ona je preminula naša Katarina koja nam je pisala sve te tekstove i za mene, i za Adila, i za Džeja. I ona kaže, ova devojčica je ista Jana 2 i posle toga je napravila tekst Jana 2. Jada, nedavno si priznala da nisi u dobrim odnosima sa koleginicom Stojan. Ja kad sam radio s njom intervju, ona kaže sve u savršenom odnosu razgovarate. Šta je to istina? Ko tu sad... Laže. Ko tu laže, upravo da kažem tako. E, iskreno da budem, više ne bih da se vraćao. Te pozvala na posle onoga, ajde, iskreno. Posle ovog tog priznanja da niste u dobrim odnosima. Te nazvala, ti poslala poruku. Pa ne, nema potrebe, zato što ne očekujem poziv da me neko pozove, što si rekla ovo, ja sam uvijek spremna da nema potrebe da me niko pozove. Ljudi koji su u mom okruženju i koji su bili uz mene, uz moje najteže trenutke, za moj najteži trenutak u životu, oni su i dalje pored mene, nema potrebe, ona je zaista jedna, ja se nadam, ispunjena žena, kraljica, pevačina, ima mnogo hitova u životu i želim joj sve najbolje, stvarno nema mesta za neku ljubomoru, zato što i ja i ona ulazimo u ozbiljne godine, ona je već postala baba, ja tek trebam da postanem baba, ja sam što se tiče godina, nisam, ali sutra dete moje da se uda i da dobije svoje potomstvo, sigurno postanem baba i želim da postanem baba što pre. Šta je to bilo sa, eto, spominjem se Jaša Rahmedovski, kad smo već kod tih odnosa kolegijalnih, šta je to s njim, kakav je problem sa njim? Ja nemam nikakav problem, nego ne javljamo se, to je to. Kako dođe do toga da dvoje kolega koji toliko dugo rade zajedno, delili ste mnogo toga i tako dođe do momenta da začutite? To mora biti neka ozbiljna stvar ili možda neka bezazljena, šta je učinjenje? Nemam pojma. Ne znam. Ko je prestao, ti, on? Pa, ne znam. Eci. Jel vas pogađa to? Koliko je bilo teško nekada? Pa ne, ja kad vidim da me neko, da, ja kad vidim da me neko izbegava ili ako osjetim imalo trunke, kako je imalo ljubomore, onda sam, znam da budem ja bezobrazna. Jana, koliko ti nekada značilo to što si svojim pesmom i svojim glasom uspela da se izboriš. Ti negde nisi na početku svoje karijere imala toliko, ajde da kažemo, veliku medijsku pažnju, ali si jednostavno u jednom momentu svojim pesmom bila najaktuelnija pevačica i ozbiljno, što bi rekli, zarađivala u odnosu na one koji su se svakodnevno pojavljivali na televiziji. Pa ono što je najbitnije jeste da je neko na terenu jak, u stvari da si sve poklopi, da imaš dobru pesmu, da si kvalitetan pevač, da radiš na terenu. Nije bilo lako, ali ja sam se zaista izborila zato što sam imala, da ne ponavljam, svaki put imala sam podršku i svoje porodice i svog supruga i najteže je da budeš normalan u ovom poslu i da ostaneš normalan. I za mene je zaista velika mašinerija i kao što si rekla, nisam imala veliku ni reklamu. Čak i kad smo mi imali našu izdavačku kuću, ja sam se pojavljivala jednom, dva puta mesečno, nije bilo potrebe, jednostavno ljudi su prepoznali talenat kod mene, podržali su me, hvala Bogu da toliko godina trajem, imam svoj pravac, imam svoj put, imam svoje pesme i to se nekom ne sviđa, normalno ne mogu ja svima da se, kako da kažem, dopadam, ali eto, prošla sam, radim najjače veseljem na stranstvu, tako da ne radim od juče, to traje 25 godina. Ali ne može ni svako da pevu skadami u dva Jelena? Nekako kažu da samo odabrani pevaju. Da li ti je drago kad baš tebe izabere? Pa mnogo, kako da ne, mnogo mi je drago i svaki put se lepo provedem ovde i popijem koju domaću rakiju i zaista mi bude srce puno. Jana, da li je istina da ste na jednom od stavlja dobili ključeve od kola? Ne, to je bilo zezanje.
toliko je bilo bakšiša da sam zaista mogla kupim jedan automobil. To se podelilo na ravne časti s kolegama. A šta sa tim spratom u Kuli Beograd? Nemoj to da me pitaš, mogu da ti dam broj telefona od svog svekra, pa da njega lepo pozovete, da lepo njega pitate. Ja sam neko ko zaista lepo radi, ima svoj biznis, svoju kuću, svoju porodicu i znam da mi ide novac, tako da je to. Znači nije Kula? Ja sam nešto, ja imam svoju Kulu i imam svoju Kulu, puna je kućića, mačića i tako dalje. A na šta najviše volite da trošite novac? Da li je to garderoba ili nešto za kuću ili nešto... Baš me lepo pitate, nešto što je vredno. Mnogi tvoje koleginice vole da nose markiranu garderobu i da se utrkuju ko je više para potrošio, a ono što je zanimljivo, ti voliš da se na društvenoj mreži pohvališ da imaš krojačicu koja se uradi za tebe. Koliko je to prednost, koliko mora? Pa ja mislim da je to prednost, zato što ja sam pronašla sebe, žena mi šije fenomenalno, lepo me upakuje, sakrije ono što treba da se sakrije, ne moram ja da idem u Dior ili Valentino ili ne znam već koje marke da se oblačem, zato što se to jednom, dva puta obuče, kod mene je slučaj da ja jednu haljinu obučem i 20 puta, ja to ništa ne krijem, tako da, eto, nisam bolesna za nekim firmiranim stvarima, ono, mogu sebi da priuštim koliko mogu i to je to. Hvala. Hvala.